Čujemo se, Boro, dobro jutro tebi i našim gledalcima iz Pirotske gimnazije i odavde nastavljamo priču o ovogodišnjem festivalu Internacionalnog studentskog teatra, program danas i sutra i u Pirotu, kako je malo čas najavila i tvoja sagovornica. U narednim minutima razgovaram sa direktorkom Pirotske gimnazije Ivanom Kostadinović, direktorka učenici prve generacije odeljenja đaka sa posebnim sposobnostima za audio i scensko vizuelne umetnosti, bit će uključeni u ovaj festival. Na koji način? Tako je. Odeljenje, specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za scenski i audio-vizualne umetnosti, prvo dva, uključeno je u ceo ovaj program, u FIST. Oni su od samog početka, od organizacije još iz Beograda, u kontaktu sa Anom Najkić i Jovanom, sa studentkinjama koje vode ceo ovaj program, dogovaraju se i danas i sutra su angažovani celog dana kao volonteri, saradnici i učesnici radionice i cele te organizacije. Tema, i sami znate, jeste fobofobija, odnosno strah od straha. Veoma je važno što, eto, već imamo situaciju da prve godine, od kako imamo ovo odeljenje, prvi razred se uključuje u ovako jedan ozbiljan projekat, to je odlična promocija za odeljenje, za školu naravno, i prosto negde gimnaziji pripada učešće u jednom takvom programu. Znate da gimnazija preko grada, Doma kulture i Fakulteta dramskih umetnosti je deo celog tog ugovora i sporazuma o saradnji. Eto, prva prilika da se pokažemo u pravom svetlu. Gimnazija kao škola koja godinama nedri intelektualce ovog grada zaista ima zadovoljstvo i čast, ali i obavezu da učestvuju u ovakvoj jednoj manifestaciji. I još da kažem, pored ovog odeljenja koje je skoro celo uključeno u radionice, u volonterstvo, u saradništvo, uključeni su i učenici drugog i trećeg razreda kao volonteri iz društveno-jezičkog smera, iz bilingvalnog odeljenja. Oni će učestvovati u radionicama koje su u večernjim satima. Koliko je, veoma je značajno, rekli ste sada i sami za ove učenike, posebno ovog odeljenja koje se negde i bavi time i njihove sposobnosti su usmerene na scensku i audio-vizualnu umetnost, oni već obilaze institucije, ne samo u gradu, nego i u prestonici, nedavno su bili i na Fakultetu dramskih umetnosti. Tako je, oni su se posle tog povratka sa Fakulteta dramskih umetnosti iz Beograda preporodili. Mislim da su tamo zapravo shvatili pravu suštinu toga zbog čega su upisali ovaj smer i većina njih čime će se baviti u životu sutra, i mislim da će im ovo biti dobra prilika da na jedan praktičan način vide, osete, rade ono što uče na stručnim predmetima audio-vizualne i scenske umetnosti. Hoće li im za to, za stručne predmete, pretpostavljam, značiti i bina koja će za mesec dana se planira da bude završena za dalju nastavu? Sigurno, mi se veoma radujemo, to nam je tu u komšiluku i prosto koristit će i za probe, za vežbe i naravno za premijere kada budu spremali svoje predstave. Inače, pripremamo sa njima da na jesen predstave to odeljenje, svoj prvi projekat, prva generacija ovog odeljenja, svoj prvi projekat bit će predstavljen ne samo školi, nego i gradu u celini. Lepe vesti i od pre nekoliko dana, i to sa republičkog takmičenja iz matematike. Petar Popović, vaš učenik, je i tekako zapažen rezultat ostvario na ovom takmičenju. Tako je. U subotu je u Šapcu održano republičko takmičenje iz matematike. Učenik Petar Popović, učenik 3.5. specijalizovanog odeljenja za računarstvo i informatiku, je osvojio drugu nagradu. To je veliki uspeh za našu školu i eto, nastavlja se tradicija uspeha naših učenika na republičkim takmičenjima iz matematike i iz drugih predmeta. Juče je takođe održano okružno takmičenje iz biologije u našoj školi. 10 učenika se plasiralo za republičko takmičenje koje će biti održano u Novom Sadu 29. maja. Sledeće nedelje, dakle, od 13. sledećeg vikenda, od 13. do 15. maja, biće održana republička takmičenja iz istorije, iz geografije, iz jezičke kulture, iz fizike, gde takođe učestvuje Petar Popović, Janko Stefanović, deo ekipe ovih učenika koji su učestvovali na takmičenju iz matematike. 28. i 29. maja su republička takmičenja iz biologije i književna olimpijada u Sremskim Karlovcima, tako da nas očekuju, kako ja to volim da kažem, zlatni vikendi i lepi uspesi, lepi rezultati naših učenika i profesora. Hvala mnogo na svim ovim informacijama i da dodam samo još to da je učenica Pirotske gimnazije Emilija Nikolić proteklih 7 dana bila na institutu CERN, o tome detaljnije u našem informativnom programu. Studio.